Pa kako da vidim, to je jedna mapa puta koju su ti takozvani vladari senke, odnosno ta duboka država projektovala davno i oni uporno i veoma tvrdoglavo tu svoju mapu puta sprovode do kraja. Holandija je isto jedna od vodećih europskih zemalja koja se istakla istorijski u pljačkanju ostatka sveta, silno bogatstvo sebi navukla, sa time prilično uredila svoj unutrašnji život i sada im neko radi poremećaje svega toga. Jer u generalni opšti plan te bande belosvetske je da se sve države sveta dovedu u stanje haosa, da bi oni iz tog haosa napravili red. E sad, kako im ne ide čitav taj projekat onako kako su ga oni zamislili, i to ne da ne ide, nego on već sad možemo da svedočimo da on škripi na svim mogućim mestima. Oni su u jednoj vrsti nervoze unutrašnje veoma agresivno krenuli da to i dalje uporno sprovode. I u tom svetlu ja vidim i to što se, na primjer, dešava u Holandiji. Vi u toj Holandiji decenijama imate potpunosti sređene odnose u oblasti poljoprivrede, gde ta Holandija grdan novac zarađuje sa jednom tako kvalitetno organizovanom poljoprivredom i sad neko je krenuo to da remeti. To su inače žestoki ljudi, Holandjane, ja još znam, kao klinac pamtim sa Jadrana, to su vrlo žestoki momci, nema tu igranja sa njima. I tu će sukobi biti sve veći i veći. Sve to što oni sada u suštini rade treba čitati sa moje tačke gledišta i u jednom drugom ključu, a to je jedan pokušaj da, pošto su prošla već 4 meseca od ove ruske specijalne operacije u Ukrajini, gde su oni sa zapada sve što su mogli, sem da direktno uđu u vojni sukob sa tom Rusijom, odradili i to im se pokazalo neuspešno. Siguran sam da među njima ima onih koji sada pokušavaju da nalaze nekakve izlazne strategije. Izlazne strategije su najbolje u suštini izvedene tako što ćeš, kad si već krenuo da lomiš društva, sada fokusirati pažnju na unutrašnje probleme u tim zemljama, na primjer u Velikoj Britaniji, u Engleskoj pre svega, Holandiji, Nemačkoj, Francuskoj. Evo, sad sam pogledao čestitku koju je Medvedev uputio povodom ostavke Johnsona na mestu premijera britanske vlade, gde kaže to je prvi, čekamo sada Nemce, Poljake, Baltičke države i tako redom. Odnosno, oni sada prebacuju fokus pažnje na unutrašnje probleme, a u suštini glavni problem je taj što su se zaleteli na Ruse, tamo naleteli na zid i sad će oni u svom starom dobrom maniru, naročito Englezi koji su prvi povukli nogu, znači menjaju premijera, skloniti tu garnituru sa vlasti, postavit će neku novu garnituru koja će sad drvlje i kamenje na ovu prethodnu reći, ko kod Šojića, ma to budala jedna, to nemojte, on nije znao šta radi. Jer šta oni u sledećem koraku mogu da očekuju od Rusa? Pa to da ih potope tamo. Znaju da nema nikakve odbrane od toga i sada im je ovo u suštini izlazna strategija kako da na neki način pokušaju to da amortizuju u odnosu na Ruse koji su se zaista spremili da ih obrišu, što i treba da urade na kraju krajeva. Sve te njihove, kako bi jednostavnim rečnikom rekli, šandrmacije političke, jer taj njihov sistem višestranačkog parlamentarizma i tih izbora na 4 godine, gde ti postavljaš manekene koji će da u javnosti figuriraju kao nekakva vlast, a vlast
se u suštini vodi van bilo kakvog parlamenta. To su njima uvek lepi izgovori kada treba da prave promene kursa političkog, sad ove jedne skloniš, pa ćeš da postaviš druge, operemo ruke šta je bilo, idemo dalje. Lično mislim, ne mislim, nego vidim iz reakcija i dosadašnjeg načina političkog delovanja ruske strane, da je to njima sve apsolutno jasno i da im te igre manje više neće proći. Kako će to dalje da ide, ne znam, ali da će se ti talasi nezadovoljstava širiti po Evropi da bi došlo do tih smena vlasti, to ćemo gledati sad u vrlo bliskom periodu. Da li će to biti samo mirne smene vlasti ili može doći do građanskih sukoba u tim državama? Ozbiljnije nego što sada? Pa do ozbiljnijih može, donekle ozbiljnijih, može doći u tom smislu koliko ta duboka država i dalje bude uporno pokušavala da sprovodi svoju mapu puta. U meri u kojoj će oni možda malo zastati, da porazmisle ili da se prepakuju na neki drugi način, ne vjerujem da će doći do ozbiljnijih. Jer meni je interesantno to iskustvo Rusije u Siriji. Kada su Rusi intervenisali u Siriji, Amerikanci su imali jedan svoj decenijski projekat kako se odnose prema tim zemljama u Bliskom istoku i jednostavno se videlo da su povukli ručnu, napravili su ono jedno fingiranje sa raketiranjem položaja u Siriji koje je bilo dogovoreno sa Rusima, bio jedan ranjen čovjek od svih onih silnih tomahawka, to je ono što je Trump uspeo da isposluje sa Rusima. U suštini su Amerikanci tada oko godinu dana, to sam tada pratio, oko godinu dana su se povukli i razmišljali šta se ovo desilo i kako da izgrade nekakav novi koncept politički u odnosu na to područje i šta da rade. Mislim da oni ulaze sada u Evropi u sličnu fazu, jer ovo jednostavno ne ide. Rusi uporno svaki dan pomere front 100 metara, 100 metara, 100 metara i melju ih, melju. Jer objektivno, ta ukrajinska armija je najbolje nešto što je u vojnom smislu NATO mogao da ima. Možda Turska? Turci bi se tukli na svojoj zemlji tako žestoko i sljedeća sila objektivna koju NATO ima, to je Poljska. Ti su ljudi potpuno indoktrinirani, imaju tu... Dobro, daleko slabiji od Ukrajine. Pa slabiji jesu, ali bi se žestoko bi se tukli. NATO jednostavno nema više nikakvu vojsku tog nivoa i tog kvaliteta kojom bi mogao da podupre taj front prema Rusiji. Ja sam lično očekivao, možda negde već i u aprilu mesecu, da će NATO, pošto naravno da njihovi eksperti znaju šta se dešava na terenu, tu nema za njih nikakvih tajni, da će već krenuti u pomoć da bi održali tu udarnu pesnicu ukrajinske armije, međutim, ovih dana vidimo da se polako sad već izvlače, neće ovaj da da ono oružje, ovaj neće ovo oružje, ovaj neće ove pare da da i tako redom, jer njima se ne gine, oni znaju da su Rusije čačkali i da su Rusi pobesnili i da tu više milosti biti neće. Sad, koga će verovatno isturiti? Možemo da očekujemo Rumuniju, Bugarsku, Poljsku i tako te, eventualno za dalje širenje požara, mada mislim da je sad već polako ulaze u neku fazu kada će pokušati da se izvuku, ali kako da se izvuku? Oni su do te mere porušili sve za sobom. Da budu najsnishodljiviji prema tim Rusima i Kinezima, tu je potrebno par decenija. Da se to... Tu nema jednostavno, ja ne vidim nikakvu mogućnost, a što se tiče mogućnosti neke ozbiljnije unutrašnje pobune u zapadnoj Evropi, to jednostavno nije u njihovoj tradiciji, ti ljudi su do te mere kroz generacije ukalupljeni da tu nekakvih autohtonih pobuna od toga nema ništa.
To tamo pobuna može biti samo fingirana od strane onih koji inače upravljaju političkim procesima.